Dobro vam večer, ja sam Miloš Milovanović, počinje Newsnight. U večerašnjem izdanju Newsnighta ćete gledati četvrt veka kasnije sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o NATO bombardovanju 1999. godine u Briselu, runda dijaloga bez dogovora Beograda i Prištine. Zabrinjava me položaj i budućnost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Pokušali smo da približimo stavove, ali postoji potreba za dodatnim sastankom. Ko je odgovoran za masovno ubistvo u koncertnoj dvorani u Moskvi? Svi izvršioci, planeri i naručioci tog zločina bit će s pravom i neizbežno kažnjeni, kogod oni bili i kogod da ih je na to naveo. Beograd i Priština nisu postigli dogovor u Briselu o korišćenju dinara na Kosovu. Kako je i drugi pokušaj dijaloga završen bez uspeha, zakazan je i treći sastanak. Sve to pratio je evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. 6 sati razgovora, od toga 3,5 direktnih nisu rodili plodom i do pomaka nije došlo. Stavovi delegacija Beograd i Prištine udaljeni su koliko su bili i prošle sedmice. Kada im je Evropska unija dala zadatak da pripreme planove za rešenje krize do petka, kako bi njima ponovo razgovarali. Petar Petković kaže da je predlog Srbije da se omogući rad banci Poštanska štedionica na Kosovu izbalansiran, a da na strani Prištine, kako je rekao, nema političke volje da se do kompromisa zaista dođe. Po prvi put Petković kritikuje Evropsku uniju, u kojoj takođe vidi krivca. Zabrinjava me položaj i budućnost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kada vidite da sa druge strane nema političke volje da se dođe do rešenja. Što se Evropske unije tiče, to je posebna priča. I jasno je da ili Evropska unija nema ili ne želi da se dođe do rešenja. Delegacija Prištine je takođe nezadovoljna. Besnik Bislimi kratko kaže da dogovora još nema, ali da o detaljima ne želi da govori, jer to može biti kontraproduktivno za dijalog. Mada je poznato od ranije da nude međubankarsku konverziju iz dinara u evre pre puštanja na tržište Kosova. Posle prvih predstavljanja predloga, dosta smo međusobno komentarisali njihovu sadržinu. Smatramo da su predlozi i dalje suviše međusobno udaljeni. Pokušali smo da približimo stavove, ali postoji potreba za dodatnim sastankom koji će verovatno za sledeću nedelju ponuditi Miroslav Lajčak. Treći pokušaj Beograda i Prištine da dođu do rešenja krize izazvane ukidanjem platnog prometa dinarima na Kosovu zakazan je za 4. april ovde u Briselu. Nikola Radišić, N1, Brisel. U istom danu kada je održan bezuspešni dijalog Beograda i Prištine, zakazana je i sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o NATO bombardovanju Savezne republike Jugoslavije 1999. godine. U ovom trenutku bi prema najavi koju smo čuli od Ivice Dačića trebalo da počne, mada nije izvesno da li će se i održati. Zašto 25 godina kasnije Srbiju i dalje muče iste teme? Jedno od pitanja za našeg gosta, Davora Lukača, novinara Foneta. Dobro veče, Davore, i hvala što ste tu. Koliko i da li ima simbolike u tome što je evo četvrt veka kasnije najavljena ova sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i održana još jedna bezuspešna runda dijaloga? Po meni je to sve smešno. Dakle, šta može biti od sednice Saveta bezbednosti? Oni ne usvajaju tamo nikakve rezolucije, ne usvajaju ništa, jer se to usvaja na drugom telu Ujedinjene nacije. I ta sednica može nešto da konstatuje i ništa drugo. A ovo što se dešava u Briselu, to nije prvi put da se Srbiji radi na današnji datum. Dakle, moje mišljenje je da je Srbija predala sve što se tiče Kosova i sad su samo unutrašnje opcije kako to realizovati i formalizovati prema našim građanima. Jel onda možemo da kažemo da nas muče iste muke kao i pre četvrt veka ili su te muke veće nego tada? Pa nisu veće jer sad nas niko ne bombarduje. Znate, trebalo je biti
u Prištini tog 24. aprila uveče, jer su prve bombe pale, koliko znam, na Kuršumliju, na komandno mesto treće vojne oblasti. Zato je ovaj predsednik Srbije došao juče, tobože da obiđe fabriku u Kuršumliju, u stvari išli su tamo, tamo su prvi ljudi poginuli. I to ste vi javili među prvima, je li tako? To prvi, nisam javio, nažalost, saznao sam kasnije, par minuta, pre toga su pale bombe na aerodrom Slatina i kasarnu Maršal Tito, ili kako se zvala, Kosovski junaci, to sam javio, jer sam video svojim očima. To i jeste prva informacija koju su mnogi čuli. Tako je, ali eto, tad sam radio u agenciji Tanjug, oni su sa 35 minuta zakašnjenja to pustili. Zašto? Jer su čekali cenzuru. A cenzori su tad bili u hotelu Metropol, čiji direktor je bio, kako se zvao, Čerović iz Jula, i tu je bio štab ministra informisanja Aleksandra Vučića i ovog saveznog Gorana Matića. I oni su odatle, i njihovih ovih počinjenih, i oni su tad odobravali kad može nešto da se javi. To mnogi ljudi ne znaju, a neki zaborave. Dakle, ni jedna vest nije mogla da se javi, a da ne prođe tu cenzuru. Čak i Tanjug kao državna agencija, koji je imao svog dežurnog urednika, pa imao svog cenzora, opet je morao da pošalje njima da oni odobre, i tako je vest kasnila 35 minuta. Kažete, trebalo je biti tada na ovom mestu u Kuršumliji, odnosno u Prištini? Pa da, i u Prištini. Tad se mnogo toga dešavalo. Postoji ono što ljudi ne znaju. Ja, nažalost, teško se prisjećam. Mislim, teško mi da pričam o tome. Ali ja sam jedini koji je progovorio kako su pljačkane albanske radnje, paljene, uzimane, ono što je bilo u njima, kako su ubijane Albanci u Prištini. Evo, ja sam, kažem, napisao i tekst o tome. Te noći je ubijen advokat Keljmendi, Bajram Keljmendi, i njegova dva sina. Dakle, došli su, nije ih ubila policija, došli su para neke snage, ono, odveli ih i ubili. I o čemu? I onda pričamo, ne znam, goloruki srpski narod, jesu Srbi stradali, ali te zločine nije počinila ni vojska, ni policija. Došli su neki ljudi koji su i dan danas na slobodi, odveli ljude i streljali ih, doslovno ih streljali. Koliko je bitno, kažete, teško je danas se toga prisjećati, koliko je bitno da se toga prisjećamo, da se o tome govori? Iz razgovora s mojim prijateljima koji su učesnici rata i sve, svi oni misle da je bitno da o tom pričamo. Da nismo mi samo cvećke. Jesu Srbe ubijali, jesu. Dakle, oni, to su moji prijatelji policajci, znaju oni šta je, koliko Srba ubijeno, i zalažu se za to da se kazne. Ali u njima postoji odgovornost da snose sankcije za to i ovi koji su radili takve stvari. Evo, navodim samo primjer advokata Bajrama Keljmendija. Da li bi nas to negde pomaklo ako imamo centralnu komemorativnu svečanost, kao što ste pomenuli, koje je prisustvo i predsednik Republike i ponovio i da su Srbi jak narod i da se zna ko je šta radio, da se ovo neće zaboraviti, da se ono neće oprostiti. S druge strane, imamo Aljbina Kurtija koji kaže da je ta NATO intervencija, bombardovanje, agresija, kako god nazvali, jedna od najuspešnijih humanitarnih intervencija u novijoj istoriji. Dakle, samo na osnovu toga možemo da vidimo koliko je doživljaj jednog istog istorijskog događaja različit. Da li bi događaj kao što je procesuiranje pojedinačnih slučajeva pomerili negde u komunikaciji tu taj odnos? Ako pogledate frazeologiju Aljbina Kurtija i Aleksandra Vučića, ona je ista, samo sa različitim rečima. Aljbin Kurti nikad nije rekao da treba da odgovara neko od albanskih zločinaca. A s druge strane imate naše predstavnike vlasti, imate čoveka koji je bio na svim državnim funkcijama, Aleksandra Vulina, koji Albance naziva Šiptarima. Imate sve poslanike i vrh vladajuće garniture,
koji pominje zločince braću Mazreku. Ja sam inače prisustvovao kad su ih doveli na uviđaj u Klečku. To je jedna potpuno izmišljotina naše službe bezbednosti, to jest koju je sadašnji poslanik i bivši, ne znam koliko, Milovan Drecun prezentovao javnosti. Oni su doveli dvojicu klinaca od 18-19 godina, koji bi priznali sve što su, nisu uradili. Ali imamo, to su stvari koje treba neko ozbiljan da istraži ili neki sudski proces. Imamo priču da je Albin Kurti terorista. To isto pominju predstavnici vlasti. On je čovjek uhapšen u martu 98. Igrom slučaja sam, eto, bio tamo. Bio je protest, on je vodio protest Drenici, Jemi Meju, posle Jadama Jašarija i ovo. I onda su ga vidjeli kao organizatora i uhapsili. Igrom slučaja, poručnik policije, Slovak, bio je vojvođanski odred tu, Slovak naređuje Mađaru, nekom vodniku tamo, znam im imena, ali su, neću da pominjem, drži onog Bob Marlija, jer je Kurt imao tada onu afrofrizuru, drži onog Bob Marlija, on im je organizator. I ovaj se zaleće i hvata ga. Dakle, Kurti nije mogao da učestvuje u terorističkim akcijama. I onda je došao u zatvor u Srbiji, tu naučio školu, kao njegov mentor Adem Demaći, koji je, ne zaboravimo, proveo 28 godina u srpskim zatvorima. I perfektno govorio srpski bolje od mnogih Srba s Kosova. I kad Adem Demaći drži konferenciju za štampu, na kojem jeziku postavite pitanje, on na tom jeziku odgovara. Da. Pomenuli ste da Savet bezbednosti ni o čemu ne odlučuje, da tu nema rezolucija, bar ne onih koje imaju težinu. Zanimljivo, eto, Rusija je tražila sazivanje ove sednice, a takođe i podsjećanje radi koje možemo da čujemo, ako ne češće, a onda o svakoj godišnjici početka bombardovanja, jeste da je bez odobrenja Saveta bezbednosti NATO krenuo u ovu akciju. Šta je onda uopšte mogao da bude značaj večerašnje sednice Saveta bezbednosti? Nikakav. Evo, setimo se 90. godinu. NATO je imao akciju 94. novembru bombardovanja aerodroma Udbina u Republici Srpskoj Krajine. Da li je tražio dozvolu Saveta bezbednosti? Nije. Bombardovao je Republiku Srpsku. Ne treba Savet bezbednosti. To je samo jedna floskula. Dakle, to je figura. Ne postoji Savet bezbednosti, ne postoje neke odluke koje se mogu doneti ad hoc, nego NATO to donosi. Koga je NATO pitao za bilo kakvu akciju? Tako i ovo. To Rusija što pošalje zahtev, pa će oni to da malo drame, da održi Dačić govor ili već ruski ambasador pri Savetu bezbednosti i nikom ništa. Ali to jeste, kako je gospodin Dačić rekao, prilika da se čuje srpska strana, ako tako mogu da kažem, priče i doživljaja tih 78 dana. Jeste, to je prilika i Dačić će da pročita napisan govor i kome to treba, preneće naši mediji ovi. Ko će to, mislite da briga svetske medije da će izvestiti o tome? A da su Rusi hteli da nam pomognu, mogli su tad napraviti 99. Naravno da nisu pomogli. A ovo je samo za unutrašnju, eto, prenosit će RTS, prenosit će ove televizije, reći će Dačić, ovo, ali sam im ja rekao. Je li imamo nešto od toga? Na koju stranu bi zapravo trebalo da se fokusiramo kada je reč i o sećanju i o odgovornosti koju pomenjate? Vrlo često se u ovoj priči govori o tome da se malo zapravo pominje šta je prethodilo bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije. Pa, puno toga je bilo. Puno toga je bilo i puno toga SRJ tadašnja i Srbija nije ispunila. Trebalo je biti bombardovanje u oktobru i to je sprečeno sporazumom Milošević-Holbruk. I onda su oni mislili da su došli im naivci.
oni verifikatori u narančastim, oni su sve pratili, to su bili iskusni. Šef verifikatora je bio general CIA, William Walker. I ja sam znao te ljude po terenu, oni su pratili svaki potez. A naši misle, aha, mi napišemo izveštaj i mi ćemo, i to je u redu. Puno toga su naši grešili ljudi na terenu, iz policije, iz vojske. Ne možete vi reći, primjera radi, povukli smo punktove iz nekog dela tamo prema Drenici. Ili smo sklonili tenkove odavde kad verifikatori idu po terenu i vide da to nije povučeno. Oni su tad imali satelitske telefone i sve javljali svoje centrali. Oni su znali svaki detalj, a naši su išli tom logikom, ma mi ćemo njih zavarati. To je problem. I onda se desio Račak koji je isceniran. Dakle, Račak nije bio ni zločin, ni masakr. Bila je legitimna policijska akcija protiv terorista. Evo, dan danas niko Račak ne pominje. Zato što je on zaboravljen, ali nekom je poslužio za Rambuje. I onda pošaljete u Rambuje ljude koji imaju svoju u glavi ideologiju. I desi se što se desi. Da. Koliko nam znači ono što se također često pominje, evo za neki trenutak ćemo i da vidimo kako izgleda početak ove sednice Saveta bezbednosti, što se pominje da mi u Savetu bezbednosti imamo podršku dve važne članice Rusije i Kine. Pa, Srbija ima podršku, to nije uopšte sporno. Srećom da je ima i mislim da će i dalje da ima. Ali šta će Srbija uraditi oko Kosova, to je druga stvar. Moje mišljenje je da ide prema jednom puzajućem priznanju, kako je nekad neko ranije rekao. Ali eto, tu su Kina i Rusija koje to neće dozvoliti. Da. Da čujemo i kako zvuči početak obraćanja ruskog predstavnika u Savetu bezbednosti. Agenda je kolektivna odluka i ne pripada jednoj državi, ne pripada predsedniku, pripada kolektivno svim članovima Saveta bezbednosti, 15 članica. Ovo pitanje nikada nije postavljeno pred 15 članica da se ovaj sastanak održi. Dakle, predlažem da se ova agenda stavi na glasanje. Daću sada reč predstavniku Ruske federacije. Hvala vam, gospođo predsedavajuća. U ovom slučaju ono što mi imamo po interpretaciji je da sva pisma o održavanju ovog sastanka da nemaju nikakvo značenje i da agenda nema nikakvo značenje. Jel to hoćete da mi kažete? Ako mogu da vam kažem, kao predsedavajuća, mi smo pozvali za ovaj sastanak, ali je agenda bila provizionana. Dakle, hoću da stavim agendu na glasanje ukoliko je to u redu. Dakle, ja sada daću reč predstavniku Ruske federacije. Ne pričamo o provizionalnoj agendi, gospođo predsedavajuća. Mi pričamo o specifičnom sastanku. Hvala Ruskoj federaciji. Mislim da smo pozvali na ovaj sastanak i imamo provizionalnu agendu i htela bih da tu agendu stavim na glasanje. Dakle, da bismo raspravljali o ovom sastanku, ne, ipak pre toga ću dati ponovo reč predstavniku Ruske federacije. Gospođo predsedavajuća, naravno, mi smo sada upravljamo ovaj sastanak na drugu stranu. Mislio sam da ćete formulisati, napraviti pravu formulu za ovaj sastanak. Mi ćemo komentarisati vaše odluke ukoliko formulišete pitanje na takav način da ćemo smatrati da je netačno. Želim da vam stavim do znanja da smo mi pozvali na ovaj sastanak i želim da upozorim članice Saveta bezbednosti. Mi u ovoj sobi imamo
imamo premijera Srbije i ne možemo da imamo ovaj performans ovde. Želeo bih da članice Saveta bezbednosti poštuju ljude koji dođu ovde i da o tome govore. Dajem reč predstavniku Francuske. Gospođo predsedavajuća, Ruska federacija je pokrenula ovu inicijativu bez konsultacija sa Srbijom, koja je stavljena pred svršen čin. Od 1. marta moja delegacija i nekoliko delegacija je objasnilo delegaciji Srbije i reklo im je jasno i više puta da ovaj sastanak neće da se održi. I podržala ih je da obeshrabe njihove političare da putuju ovde. Dakle, nema razloga da bismo osjećali bilo kakav pritisak od našeg ruskog kolege. Ja bih pozvao ruskog kolegu da organizuje bilo kakvu drugačiju formulu sa članovima i to može da uradi sutra kad god hoće. Dajem sada reč predstavniku Ruske federacije. Izvinite, uvaženi predstavniče Francuske, vaša izjava da nismo konsultovali predstavnike Rusije je u najmanju ruku netačna, da je to tako stavim, odnosno objasnim. Ovde imam pismo o učešću Srbije aktuelnog predsednika vlade Srbije. I to smo uputili predstavnici Srbije. Dakle, napravljen je politička koordinacija o ovom sastanku i onda smo danas saznali od vas da ćete dovesti u pitanje održavanje ovog sastanka. Zahvaljujem predstavniku Ruske federacije i dajem reč predstavniku Sjedinjenih Američkih Država. Gospođo predsedavajuća, hvala vam. Želim da iznesem nekoliko tačaka. Moja misija je pokušala da se konsultuje sa Rusijom o ovom sastanku i odbačeni smo najmanje dva puta. I ovaj sastanak nije stavljen na odlučivanje pred članice Saveta bezbednosti. Nije bilo konsultacija. Mi podržamo vaše napore da stavite ovo na glasanje. Zahvaljujem predstavniku Ujedinjenih nacija i dajem reč predstavniku Ruske federacije. Ne razumem o čemu predstavnik SAD-a govore, da smo odbočeni. Da, imali smo argumente i neslaganje oko ovog sastanka, ali to ne opravdava neadekvatnu reakciju Sjedinjenih Američkih Država u ovoj sobi danas. Zahvaljujem predstavniku Ruske federacije i dajem reč predstavniku Sjedinjenih Američkih Država. Hvala vam i izvinjavam se što opet uzimam reč. Moram da se osvrnem na brige predstavnika Rusije. Mi smo pokušali da pričamo sa Rusijom o ovome. Rusija nije htjela da priča o tome i to je to. Hvala vam. Kao predsednik i predsedavajuća moramo da adaptiramo agendu, a onda da uputimo poziv i onda stavljam ovu agendu na glasanje kako bismo nastavili sa sastankom. Sada bih htjela da stavim agendu na glasanje. Oni za glasanje za agendu koje se tiče ugrožavanja međunarodnog mira i bezbednosti, neka podignu ruku. Oni koji su glasali protiv, oni koji su uzdržani, hvala vam. Rezultati glasanja su sledeći. Tri glasa za, bez glasova protiv i 12 glasova uzdržanih. Agenda nije usvojena, nije dobila dovoljan broj glasova. Dajem reč predstavniku Ruske federacije. Hvala vam, gospođo predsedavajuće.
Vidimo kako teče sam početak sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na zahtev Rusije. Da li je i ovo jedna slika? Čujemo saveznike za koje znamo da su na jednoj strani i čujemo jednu atmosferu u kojoj se prosto ne nazire da li će biti nekakvog konstruktivnog razgovora o ovoj temi ili uopšte. Pa evo, mi smo videli da je Srbija ovde samo kao neki objekat oko kog se prepucavaju. To nema veze sa Srbijom, to je već odnos velikih sila. A ja bi podsjetio, čuo sam nekad davno od Vuka Draškovića anegdotu ili rečenicu koju je čuo dok je bio dopisnik Tanjuga iz Afrike. Kaže, bilo da slonovi vode ljubav ili se tuku, travi je svejedno, ona bude povaljana. E, tako i sad Srbije. Dakle, preko Srbije se prepliču interesi velikih sila i baš ih briga od 25 godina bombardovanja Srbije. Oni će pričati o svome. Imaju oni, pogotovo Rusi, većih problema. Ne samo problema, nego tema da stave na dnevni red. Srbije je tu povod neki, pa ajde, APP, što bi rekli konobari u kafanama, ako prođe, prođe. Da vidimo dokle će ići. Hvala mnogo, Davore, na vremenu koje ste za nas izdvojili večeras. U Newsnightu pravimo kratku pauzu, posle toga pitamo kakve će biti političke posledice masovnog ubistva u koncertnoj dvorani u Moskvi. Mislim da bi bilo cinično i kontraproduktivno za samu Rusiju i bezbednost njenih građana da iskoriste ovu situaciju i pokušaju da je okrenu protiv Ukrajine. Rusija je podigla optužnicu protiv četvorice muškaraca koje tereti da su u petak 22. marta napali koncertnu dvoranu u Moskovskom tržnom centru i tom prilikom ubili najmanje 137 ljudi, povredili 180. Oni su optuženi da su kao organizovana grupa počinili teroristički napad, zbog čega im preti doživotna kazna zatvora. Detalje ćemo u nastavku čuti od našeg reportera Miloša Đošića. Miloše, šta se zapravo do sada zna o napadačima? Miloše, uhapšeno je 11 osoba, među kojima su, kao što si pomenuo, i osumnjičeni za direktno izvršenje napada. U blizini granice sa Ukrajinom u subotu su uhapšena 4 muškarca, stara 19, 25, 30 i 32 godine, poreklom iz Tadžikistana, koji su osumnjičeni za teroristički napad. Moskovski sud u Basmani naložio im je pritvor najmanje do 22. maja, odnosno do suđenja. Na fotografijama i sudnice koje su obišle svet, vide se optuženi sa podlivima, posekotinama i modricama, a jedan od njih bio je i u invalidskim kolicima. Nakon saslušanja, trojica od četvorice su priznala krivicu, prenose mediji, a za teroristički napad preti im kazna doživotnog zatvora. Еще он горение, блин, идет. Да, работы нормально. Napadači su upali u koncertnu dvoranu na periferiji Moskve u petak nešto posle 20 časova, a gde je trebalo da se održi koncert benda Piknik. Pucali su na okupljene i zapalili zgradu, čiji delovi su se urušili. Kako je saopštio Ruski istražni komitet, pronađeno je 137 tela, najstarija žrtva ima 70 godina, a među poginulima ima i troje dece. U napadu je povređeno još 180 osoba, od čega je 60 u teškom stanju. Sjedinila se još grupa ljudi. Ljudi su tražili izlaz da pobegnu. Neki su pokušali da se popnu na krov. Neki su otrčali da se sakriju u podrum ili iza zidova, a neki su odlučili da ostanu u hali. Moja žena i ja smo se pridružili nekim ljudima i probali da nađemo izlaz za hitne slučajeve. Mnogi su i uspeli, ali su odustali jer su na izlazima bili teroristi sa puškama. Na kraju smo uspeli da odemo na izlaz za hitne slučajeve u blizini.
Ekstremistička grupa Islamska država odmah je u petak preuzela odgovornost za napad. Ruska bezbednosna služba objavila je da je napad pažljivo pripreman, oružje skladišteno i da su teroristi pokušali da pobegnu u Ukrajinu, koja odbacuje bilo kakvu povezanost sa ovim napadom. Mi znamo čijim je rukama izvršen taj zločin protiv Rusije i njenog naroda. Nas zanima ko je nalogodavac. Jedno je potpuno jasno. Užasni zločin izvršen 22. marta u prestonici Rusije je akcija zastrašivanja i odmah se postavlja pitanje kome je to od koristi. Taj zločin može samo da bude karika u celoj seriji pokušaja onih koji od 2014. godine ratuju sa našom zemljom rukama neonacističkog kijevskog režima. Pokušaj napadača da pobegnu u Ukrajinu dodatno je podigao tenzije na relaciji Moskva-Kijev. Osumnjičeni su imali kontakte na ukrajinskoj strani, ističu ruski zvaničnici. Sjedinjene države tvrde da nema dokaza da je Ukrajina umešana u napad, a francuski predsjednik navodi da obavešteni podaci potvrđuju da je to delo Islamske države. Odgovornost za napad preuzela je Islamska država i dostupne informacije našim službama i glavnim partnerima zaista ukazuju da Islamska država stoji iza napada. Mislim da bi bilo cinično i kontraproduktivno za samu Rusiju i bezbednost njenih građana da iskoriste ovu situaciju i pokušaju da je okrenu protiv Ukrajine. Francuska je posle napada u Moskvi i sama podigla stepen bezbednosti na najviši nivo. U susret praznicima i u drugim zemljama primetno je veće prisustvo bezbednostnih snaga na javnim mestima. Tako je i u Srbiji, gde su oko tržnih centara uslikane naoružane patrole Bezbednosno-informativne agencije. O ovome i međunarodnim posljedicama u nastavku razgovaramo sa Srećkom Đukićem, diplomatom i bivšim ambasadorom Srbije u Belorusiji. Gospodine Đukiću, hvala vam što ste tu. Čuli smo Putina, čuli smo i onu informaciju koja je relativno brzo došla da su Sjedinjene Američke Države podelile informaciju o mogućem događaju ovog tipa koju su Rusi onda odbacili. Ali da se fokusiramo možda na ono što je i najupečatljivije i nekako najglasnije se ponavlja, to je upravo ta tvrdnja da oni koji su izvršili ovaj masakr u Moskvi imaju nekakve veze sa Ukrajinom. Na koju stranu može prosto da ode sada diplomatska priča? Pa da, odmah je to logično da se odmah povezalo da je taj teroristički akt na neki način povezan sa Ukrajinom. Međutim, onaj ko prati uopšte rat između Ukrajine i Rusije i posebno ko prati delovanje ukrajinske vojske prema Rusiji, on će zapaziti da ukrajinska vojska nije bombardovala ni jedno civilno mesto, nije bombardovala ni jednu školu, vrtić, bolnicu, dom zdravlja, ni jedan stambeni kompleks. I uvek u izveštajima ukrajinske vojske vi ćete čuti da oni bombarduju vojne objekte, aerodrome, skladišta, municije, vojne kasarne i logističke centre i puteve snabdevanja ruske vojske koja se nalazi u ratu u Ukrajini. Dakle, to je jedna opšta slika postavljanja Ukrajine prema Rusiji tokom ovog rata. S druge strane, vi imate da Rusija skoro svakodnevno bombarduje i škole, i bolnice, i stambene komplekse. Sad je bio i Kijev, i Harkov, i Dnjepropetrovski, Zaporožje, niz drugi, Odesa, Herson i tako dalje. I uvek stradaju i civilni objekti i ima civilnih žrtava. Dakle, to je ta neka opšta slika oko toga. Druga stvar koja je ovde jako bitna jeste da je ovde u ovom slučaju terorističkog napada na taj Krokus City i koncertnu dvoranu sa 6.000 mesta, znate,
tu i laici i stručnici se slažu da su tu potpuno zakazale ruske bezbedonosne strukture i službe od obaveštajnih, kontraobaveštajnih, policijskih i svakih drugih. Pogotovo što je Rusija za posljednjih 25 godina, tačno dolaska Putina na vlast, preživjela niz terorističkih akata ovog karaktera, mislim po broju žrtava, ili čak i veće. Sjetimo se, neko se toga seća, stari gledalci se toga sećaju, tragedije u Beslanu, krajem oktobra, početkom septembra 2004. godine, kada su čečenski teroristi ubili 330 đaka koji su taman pošli u školu, bila je škola opholjena i tako dalje, i u tom obračunu sa teroristima 330 dece je poginulo. Bilo je u Nordostu, u jednom teatru slično ovom, u Moskvi 2004. godine, ja sam imao priliku da budem tamo, i tad sam bio i na službi i bio sam na tom mjestu gdje se desila ta tragedija i niz drugih tragedija terorističkog karaktera bilo je u Rusiji. Ja sam mislio da je Rusija iz toga naučila jednu lekciju i ona ima jedan državni organ koji se zove Nacionalni komitet za antiterorističku borbu. Tu su integrisane, koliko sam ja razumeo, sve te strukture bezbednosti povezane i one deluju. I da završim odgovor na ovaj uvodni deo, pre 10-15 dana, sad ne mogu se tačno sjetiti koliko je prošlo, ruske snage bezbednosti imale su žestok obračun u Ingušetiji sa, rekli su, teroristima, pri čemu su likvidirali trojicu pripadnika Islamske države. Dakle, Islamska država regrutuje i regrutovala je jako veliki broj pripadnika sa teritorije Ruske federacije. Uglavnom su to građani Rusije koji žive na jugu Rusije gdje je većinsko muslimansko stanovništvo ili u Čečeni ili Ingušeti ili Dagestanu, gdje je ruski narod u manjini. Čak, na primjer, u ovoj koju spominjemo Ingušetiju, tamo ima samo 0,64% Rusa, a kažu da u Dagestanu ipak ima 30% Rusa, u Čečeni daleko manje, negde oko 10%. To znači da onda možda namjerno da se ne povlači paralela sa tom akcijom kao nekakvim vidom odmazda, ako oni kažu da je dugo planirana i da... Ja sam sklon da na to pitanje odgovorim na sljedeći način. Rusija apsolutno ne odgovara sada otvaranje i drugog fronta, tog antiterorističkog prema Islamskoj državi ili ne znam bilo kojoj terorističkoj grupaciji koja može da se legitimiše kao teroristička. Dakle, taj antiteroristički front prema Kavkazu, Severnom Kavkazu, gdje se nalaze te njene tri, odnosno četiri federalne jedinice. To bi zaista značilo za Rusiju jedan veliki udarac, jedan veliki poraz otvorenog fronta, a tamo zaista stalno vri, stalno kipi. Vi ćete vidjeti, možda to naši mediji ne pronose stalno, ja inače profesionalno sam nekako navikao da to pratim, uvek se nešto dešava na tom Severnom Kavkazu, on vri. Te republike i ti narodi su ušli u sastav Ruske federacije 1782. godine za vreme vladavine Katarine Velike i knjaza Potemkina. I one sada imaju tu jednu cirkulaciju u svojoj intelektualnoj eliti jakih separatističkih pokreta i pogleda i traže izlazak iz Ruske federacije. U ostalom, evo da završim odgovor na to pitanje, setimo se da je u Čečeni vođeno dva čečenska rata. Jedan je vodio Boris Nikolajević Jeljcin, prvi ruski predsjednik, a drugi je vodio Vladimir Vladimirović Putin. Iza toga u Čečeniji je ostala sravnena Čečenija sa zemljom, gradovi Grozni i tako dalje, kao što je danas Mariupolj ili neki drugi gradovi u Ukrajini. Dakle, Rusija ima tu ozbiljnih problema, to se jednostavno ne može stalno gurati pod tepih. Jasno. A kada uzmemo u obzir ono što smo mogli da čujemo i
informacije koje sada idu sa jedne na drugu stranu, čak ima i onih tvrdnji da će sad ovo dodatno narušiti i zategnuti dodatno te odnose Rusije i Zapada. Da li to može? Ima i onih koji se pitaju, a mogli smo da čujemo, ali tako i Mariju Zaharovu, koja je tražila i osudu Ujedinjenih nacija. Da li se neka percepcija Zapada prema Moskvi zbog ovoga može promeniti zato što je od agresora, je li tako, na početku rata s Ukrajinom, sada zapravo ulozi... Ja mislim da ne bi trebalo očekivati tu retoriku da se pretvori u nekakva konkretna dela u dalje za zaoštravanje odnosa između Rusije i Zapada. Oni su jako zategnuti. Evo zašto. Zato što je Zapad, Sjedinjene Američke Države su još 7. marta upozorile svoje građane, a kad su upozorile to javno, to ipak trebalo prihvatiti i od strane službi. To se ipak prema toj informaciji koja je saopštena javno da će se desiti u Rusiji, da se mogu desiti u Rusiji teroristički napadi, da građani Sjedinjenih Američkih Država treba da se klone toga, da se povuku, da izađu iz Rusije i tako dalje. Iza toga su sledile još neka upozorenja sa Zapada. Dakle, već je to dovoljna bila informacija ruskim službama. Međutim, Putin je to žestoko odbacio i smatrao da je to provokacija. I za nekoliko dana iza toga desio se ovo što se desilo sa tragedijom u tom delu Moskve. E sada, vi imate tu jednu činjenicu, bar što se tiče Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Svo vreme rata između Ukrajine i Rusije, stalna linija komunikacije jeste između CIA i Ruske spoljnopolitičke obaveštajne službe. Šef CIA, Berns, i šef pomenute obaveštajne službe Rusije, Nariškin, sretali su se nekoliko puta. Berns je bio u Moskvi uoči napada Rusije na Ukrajinu, a partneri tih službi, šefovi tih službi, se u više navrata sretali u Istanbulu. Prema tome, ta linija komunikacije postoji i iz svih ovih dosadašnjih izjava, dakle, kad su u pitanju ovakve stvari, ovakvi događaj gde gine veliki broj civila, apsolutno nedužnih, tu je osnovna stvar da se neko upozori na tu moguću, te moguće posledice. Tako da ja mislim da Rusija ne bi trebala da to tako olako odbacuje, da ide u neko dalje zaoštravanje sa Zapada, zaista nema razloga. Da ignoriše te informacije. Da. Čuli smo, i evo to nek nam bude i možda za kraj, da je odgovornost preuzela Islamska država, odnosno podružnica koja sebe zove provincija Islamske države Horasan, ili Korasan, kako se već kaže, ISIS-K, sa kojom čak i talibani imaju određenih problema od dolaska na vlast to je preuzimanje vlasti u Afganistanu, i čujemo da imaju akcije protiv upravo te grupacije. Da li je to jedna nova pretnja kada govorimo upravo o globalnoj pretnji terorizmu? Rusija je vodila žestok rat u Siriji protiv Islamske države. Ako nije Rusija porazila Islamsku državu, ali Rusija je vjerojatno u najvećoj meri doprinula porazu Islamske države u Siriji. Islamska država je bila i u Iraku i tako dalje. Mislim da, koliko se ja sećam, Rusija nije delovala u Iraku, a u Siriji jeste delovala. Dakle, mogu da razumem da ima taj Islamska država potrebu da se revanšira Rusiji za taj poraz, za to što je činila sve Rusija u Siriji, s jedne strane. S druge strane, ti građani koji su to izvršili, nacionalisti Tadžikistana su, a Tadžikistan je infiltriran velikim delom u Afganistanu, odnosno u Afganistanu živi između 30-40% Tadžika. A granica između, imao sam dosta kolega iz tih krajeva tamo, između Tadžika i Tadžikistana i Afganistana ne može se kontrolisati. To su planine i tako dalje. Uprkos tome, postoji tamo jedna ruska divizija koja, eto, nešto čuva tu granicu, ali ne može da uspostavi potpunu kontrolu. Tamo je kretanje potpuno slobodno. Tako da, verujem da je Islamska država delovala i da deluje i na Severnom Kavkazu.
imajući u vidu svu tu rovitu političku situaciju, nezadovoljstvo stanovništva, tamo je velika nezaposlenost i socijalni i ekonomski momenti na sve to utiču da je raspoloženje naroda u jednom drugom pravcu, ne u pravcu Moskve. Da. Naravno, evo, može naravno, naravno, to može da ima odraza ne samo u smislu ovoga što smo govorili prema Zapadu i prema Ukrajini, pogledu pojačanih vojnih aktivnosti Rusije koji su počeli i pre ovog akta, to može da ima odraze i na unutrašnju situaciju u Rusiji. Upravo sam video podatke koji kažu da je političkih suđenja u Rusiji za posljednjih 7-8 godina bilo 8600, a u Sovjetskom savezu od 1956. godine do kraja Sovjetskog saveza svega 5600. Da. Ako mi još tome dodamo koliko je Rusa posle invazije Rusije u Ukrajinu napustila Rusiju, onda možemo da vidimo kakva unutrašnja situacija se kreira u Rusiji i koja se politika u najmanju sprovodi. Ruku rečeno kompleksna. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste večeras za nas izdvojili. Lepa slika pred kraj News Nighta. U Minhenskom olimpijskom parku japanske trešnje su počele da cvetaju. Posetioci parka uživaju su u lepom prolećnom vremenu uz nestvarne prizore cvetanja čuvenog drveta. Inače, ove trešnje posađene su 1972. godine kao poklon japanskog grada Saporoa i postale su omiljena atrakcija kako posetilaca parka, tako i onih koji to dele putem. To je slika iz Minhenskog olimpijskog parka. Evo kakva slika nas očekuje što se tiče sutrašnje štampe. Novine Nova pišu da Srbija klizi u zagrljaj Rusiji. Kako stoji, demonstrira se taktika ako nas Evropska unija neće, ima ko hoće, a to je Rusija. Kolege iz Novina Nova pišu i o kako stoji klinču između Srpske napredne stranke i SPS-a oko nastupa na predstojećim izborima i navode socijalisti bi da Dačić uz Vučića bude nosilac liste. Bave se istragom ubistva u Padinskoj skeli u tekstu Trojica stražara i zatvorski lekari pod lupom. List Danas na naslovnoj strani izdvaja da Vučić hrabri birače za osvajanje Beograda, piše da opozicija ne veruje predsjedniku Srbije, da im je rejting pao 3, a SNS porastao 5% u glavnom gradu. Tu je i autorski tekst bivšeg lidera Dveri Boška Obradovića koji kaže: vratio sam se u Čačak jer smena Srpske napredne stranke kreće sa lokala. Nada Sekulić, profesorka na Filozofskom fakultetu u Beogradu, za Danas kaže da građani postaju članovi partije da bi ih ona zaštitila od sebe. List Blitz piše ko su osumnjičeni za masakr u Moskvi. Pored toga pita se i šta je Savet Evrope i da li je sreda dan D povodom zahteva Kosova za prijem u članstvo te organizacije. To su informacije kojima završavamo ovo izdanje News Nighta. Najvažnije informacije pronađite na našim internet platformama u nastavku programa N1 televizije Global Focus sa Aleksandrom Butfroa. Budite uz nas.